Zahvaljujem, ministre. Dragan Marković, pretpostavljam repliku, odnosno... Zadovoljan sam vašim odgovorom, posebno 5.000 za svakog penzionera i tu će imati najveću korist poljoprivredni proizvođači čije su penzije najmanje. Ali želim da vas pitam nešto, da ja za sebe mogu da kažem da ne znam ili da znam. Šta je Bitcoin? Čije su to pare? Kako to kupi mašinu i kopa i sad ne znam, zarađuje ovoliko, onoliko, ode se na ličnu kartu, podigne se novac u banku bez da on ima neke knjige, bez da se plaća porez i tako dalje. E, možete mi objasniti šta je to? Hvala. Slušajte, ja bih vas zamolio, to nije na današnjem dnevnom redu. To je juče bilo na dnevnom redu, ali pošto je gospodin Marković juče opravdano bio odsutan, ako želite, gospodine ministre, izvolite. Pa hoću, nego ako se ne varam, imam samo 2 minuta, tako da je to relativno kratko vreme. Ali, gospodine Markoviću, drago mi je... E, ako ne možeš da objasnite u 2 minuta, onda nemoj da pokušavam. Drago mi je što ste pokrenuli ponovo ovo pitanje o kojem smo imali priliku juče da diskutujemo. Dakle, radi se o jednoj potpuno novoj oblasti. Nečemu što je potpuno novo. Imate alternativne izvore finansiranja, imate tradicionalne izvore finansiranja. I mi, stariji, obično smo vezani za ove tradicionalne. Dakle, ako vam treba kredit, odete, uzmete kredit u banci, imate novac na računu i tako dalje. A onda, u razvoju neke digitalne ekonomije, u razvoju nekih inovativnih delatnosti, opet neki ljudi koji su možda korak dva ispred nas, razmišljali su da kreiraju nešto potpuno novo. Potpuno novu valutu, potpuno novu imovinu, potpuno novo sredstvo plaćanja. To su kriptovalute. Bitcoin je najpoznatiji. Imate više tih kriptovaluta. I rekli su, ajmo da, sad laički ovo govorim da razumeju veći broj ljudi, dakle, ajmo da iskoristimo ovaj Bitcoin kao sredstvo plaćanja. I našli su dovoljno ljudi, dovoljnu kritičnu masu ljudi koja je to prihvatila. I krenula da pravi alternativu takozvanim tradicionalnim izvorima finansiranja. I to se proširilo u uslovima kada, sad ću da vam kažem, to se, svako ima svoj novac. Dakle, način na koji je to urađeno, bar imate više sada tih vrsta. Dakle, imate one koji, imate prvo, dve su podele, na privatne i na javne mreže. Drugo, imate podelu na one koji su pod kontrolom svih učesnika ili one koji su privatne i koje su pod kontrolom samo onih koji su umreženi u tu jednu mrežu. Nije baš tako jednostavno objasniti, ali to su pare, svakome pripadaju. Pripadaju, izvinjam se, onome na čije se ime i prezime vodi. I upravo zakon koji je pred vama ovde, zakon o digitalnoj imovini, reguliše tu oblast, gospodine Markoviću, na način na koji ne može da se trguje sa tim ili ne može da se koristi ta digitalna imovina ili digitalna valuta, kako hoćete, a da nemate ime i prezime i da niste registrovani, da se zna sa koliko tih kriptovaluta vi raspolažete. I ako hoćete kriptovalute, evo daću vam primjer i tu ću završiti. Daću vam primjer jedan. Dakle, imate 100 nekih bitcoina, nije važno. I vi hoćete da platite sa tim bitcoinima. Neko to prihvata kao način plaćanja, neko ne. Sa novim zakonom koji ćemo doneti, postoje institucije, organizacije, preduzeća koje se bave trgovinom tih bitcoina. Dakle, vi razmenite bitcoine kod njih, oni to prihvataju i vama daju novac, dinare, i vi sa dinarima platite ono što treba da platite. Nije jednostavno, razumeti, gospodine Markoviću, a to su neke novine. Naša želja, moja želja je bila s ovim zakonom da ne zaostajemo, s obzirom da je to jedan veoma rastući segment digitalne ekonomije o kojoj svi pričaju i da tim mladim, inovativnim ljudima koji žive u Srbiji, koji rade u Srbiji, damo mogućnost da te izvore finansiranja, tu vrstu finansiranja, način finansiranja iskoristi u Srbiji, da ne mora da odlaze u inostranstvo, nego da to urade i ovde, ali pod kontrolisanim uslovima, regulisanim uslovima i od strane Komisije za hartije od vrednosti i od strane Narodne banke Srbije. Ali u bilo kom trenutku sam na raspolaganju da malo razgovaram oko ovoga. Nije to... Možete, ministre, na pauzi koliko hoćete. Hvala vam. Ja znam da je ovo dosta komplikovano,
jer malo pre sam pitao ministra Vulina kako će policija da zapleni nelegalno stečene bitcoine, ali to je sada već, ulazimo u metafizičke rasprave, a to nije danas na dnevnom redu. Zato idemo dalje. Na razumevanju za predlog koji je danas pred vama i na tome što ćete ga podržati u danu za glasanje. Da li će Srbija biti član Evropske unije? Kada će biti član Evropske unije? To niko ne može da kaže. Ja to ne mogu, naravno, da kažem, jer to je nešto što ne zavisi svakako samo od nas. Da je po kriterijume, da je po merilima kako su primane druge zemlje u Evropsku uniju, Srbija bi odavno bila član Evropske unije, ali pred nas se obično stavljaju neki pomični ciljevi, pred nas se obično stavljaju nekakvi zahtevi koji imaju vrlo malo ili nimalo veze ni sa vladavinom prava, ni sa ekonomijom, ni sa razvojem naše zemlje, tako da ne mogu da kažem kako će se odlučivati u Evropskoj uniji, ali mogu da kažem da postoje stvari koje jednostavno su dobre za Srbiju i treba ih uzeti iz prakse Evropske unije. Putovanje sa što manje formalnosti, tržišta koja su što otvorenija, to je dobra praksa i dobro iskustvo. To je dobra praksa i dobro iskustvo i za nas je kao građane ove zemlje dobro da svoj prostor učinimo rasterećenim od bilo kakvih prepreka i obaveza. Kad god je moguće, gde god je moguće. Problemi na Balkanu uvek počinju i nikad se ne završavaju bez volje velikih sila. Da smo mi Balkanci kroz svoju istoriju bili u mogućnosti da sami odlučujemo o sebi, ne bi bilo ni ratova, ne bi bilo ni sukoba. Ali, nažalost, o nama su uvek odlučivali drugi, uvek su uspevali vrlo efikasno da nas podele, posvade i zavade i, zahvaljujući tome, bile su reke krvi na Balkanu. Kad god stranci odlučuju o našem prostoru, oni ne odlučuju sa željom da naša deca bolje žive, nego odlučuju u skladu sa potrebama sebe i svoje dece. Ovo je naš način da Balkan učinimo mirnijim, sigurnijim, prostorom sa više međusobnog poverenja. Ovo je naš način da smanjimo koliko god je moguće mogućnost velikih da odlučuju umesto nas. Oni koji se protive ovom sporazumu se protive mogućnosti da se Balkanci dogovaraju. Oni se protive mogućnosti da mi odlučujemo o svojoj sudbini. Mi koji živimo ovde. Mi koji živimo ovde znamo da nam je mir najveći interes. I znamo da ne može biti ni mira bez ekonomskog razvoja. I znamo da kada je Srbija snažna i ekonomski razvijena, da je na Balkanu mir. Oni koji ne razumeju to, ili neće da razumeju, ili ne žele takvu Srbiju. Kada Balkanci sami odlučuju o sebi, ovde ima i mira i prosperiteta. Zato sam veoma zahvalan na onome što ste rekli, na vašem razumevanju, i na tome što pokazujete da Srbija nema razloga se plaši bilo koga. Mi smo ti koji smo u ekonomskom usponu. Mi smo ti koji imamo šta da ponudimo. Mi smo ti koji hoćemo otvaranje granica zato što hoćemo da naši poslovni ljudi mogu da putuju, ulažu, investiraju, zapošljavaju. Srbija, prošla su vremena kad se Srbija sklanjala od drugih, kada je stalno imala kompleks niže vrednosti, kada nije smela da kaže ni da ima svoje interese, ni da ima svoju ekonomiju. Srbija koju vodi predsednik Vučić je Srbija koja ima hrabrosti da kaže ovo je naš interes i borimo se za naše interese. I gde god žive predstavnici srpskog naroda, i tu je naš interes. I tu ćemo se boriti da žive bolje.